stvarno čestitkama. Pa mislim da onaj treći meč bio jako važan, što smo u svoju korist rešili, više na psihološkom planu. U ovaj meč smo ušli malo rasterećenije, opuštenije. Moram reći da je Partizan odigrao jednu vrlo bledu partiju, što smo mi uspeli da iskoristimo. Nadam se sad da ćemo se uspeti da skupimo snage, da se odmorimo, pošto je veoma teško i fizički i psihološki, i da ćemo u peti meč ući na pravi način, da ćemo ostvariti pobedu i ući u finale. Naravno, gubili smo 2-0, nije nam bilo lako uopšte. Mnogo smo, imali smo i sastanak među igračima, dogovarali smo, sami znamo koliko smo radili ove godine, koliko smo znoja prolili. Nismo hteli da se predamo, igrali smo do poslednje lopte, to nam se sad isplatilo, stigli smo do 2-2, znamo da ništa nije gotovo, mora da se odigra taj peti meč. Opet kažem, nadam se da ćemo dobro odigrati i da ćemo ući u željeno finale. Pa ja se nadam, na prve dve utakmice dok smo bili domaćini nije bila neka podrška, ja se nadam da će ljudi to prepoznati, da će doći u ponedeljak na tu majstoricu, da će nas boditi, da će biti naš sedmi igrač i da ćemo uz njih lakše doći do finala.